Ti i ja smo stari dobri drugari i radiš isto to što rade sve televizije, premijera, vi dođete 10 minuta pre izlaska. Nisam u kostimu, ja uvek moram 5 puta da odsviram ovaj uvod zato što mi ga je caca ubacila pre 10 sekundi. Sad ću to za vas ekskluzivno da izvedem. Tra la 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 la. Poštovana publiko. Tra la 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 la. Dragi naši, dragi naši. Tra la la la. Ja sam Branko Kockica, tra-la-la-la, Pužev glumac, iako niste znali, dečiji drugar. Šta kažem tu? Ko je znao? Da li ste to znali? Nije da čujem ko je znao, da je sad, izvinite. Da li ste to znali? Pa u tome jeste, fora, ne umeš da sufliraš. Dobro. Ja vam se izvinjam, dođite, ne, imam veliku pauzu u sred predstave, možete da me slikate tamo, mislim stvarno. Hvala, bravo. Caco, možeš sada da daješ koje god hoćeš izjave, izvinite. Caco, da li je teško biti reditelj Branko Kockici? Najteže na svetu, to je. Da li je teško biti žena Branko Kockici? A ne toliko koliko reditelj. Ja. Kao žena mogu da se naljutim, kao reditelj nemam pravo da se naljutim. Moram da budem, kako da kažem, u saglasju sa svojim poslom, da objašnjavam i tako dalje i da moram da imam i ustupke da pravim, a kao žena ne pravim ustupke, nego... Ovako, ja te molim, ja te lepo molim, srećo moje. Caco, ovo je stvarno prava prilika da, da uspem da nagovorim da Slobodanka Aleksić, poznatija kao Caca Aleksić u ovim glumačkim i rediteljskim krugovima pozorišnim u Beogradu, koja inače ne govori, govori ovog puta za TV Lica. A to je, ajde da krenemo priču zapravo od tog zanimljivog odnosa rediteljsko-bračnog, koji traje... Pa traje 50-a godina, jel? Pa to je... Simbioza, kažu da nije dobra, ovo je neka čudna vrsta pozitivne simbioze bile između mene i Branka. Naime, kad smo se upoznali, on je bio glumac u Povoju, ja sam bila reditelj koji je završio već režiju. On je posle toga upisao akademiju, vratio se za Beograd, ja sam iz Zrenjanina se takođe vratila za njim za Beograd u stvari. Tu smo bili na nekoj vetrometini nigde i nigde. I onda je Branko igrao u Kosi, igrao u to je Isus Hrist Superstar, to su bila dva velika hita Atelija 212. Ja nisam radila nigde i onda smo napravili predstavu koja je postala čuvena jako, zvala se Hamlet u podrumu. I tu su igrali razni sadašnji slavni glumci, od Mike Manojlovića i pokojnog Makse, koji je bio divan, Dragana Maksimovića, koji je prerano umro, koji je bio divan, Bobe Stojnić, Svjetlane Knežević, Pere Božovića, Feđe Stojanovića i naravno Branka Kockice. I ta predstava je proputovala dosta zanimljivih zemalja, od Irana do Meksika, ajde da ne duljimo dalje, ali negde je Atelje bio moja, kako da kažem, moja krvna grupa. Branko je bio član Atelje, postao zahvaljujući tim predstavama u kojima je igrao, ali u jednom trenutku Branko počinje da radi Kockicu. Ja i dalje nemam nikakav angažman, niti imam nameru da imam angažman, smatrajući da je slobodni dramski umetnik najlepše. I jeste i dan danas, verim da je to najlepše. Branko počinje da snima Kockicu, tog trenutka mu se otvaraju neka nova vrata, to je odnos sa decom i Branko, koji je večito bio sklon pedagogiji, dan danas je pedagog, on je tada upisao paralelno sa akademijom, pedagošku akademiju, sa pozorišnom akademijom i večito voli da drži tako malo predavanje. Njegova majka je bila profesor nemačkog jezika, tako da je ostala ta neka ljubav. Otac glumac, majka profesor, dakle on je negde na se dokraći između profesora i glumca, izabre i on sebe zove narodnim učiteljem. Ja sam tu bila praktičnija kao žena. Naš brak se bazira u stvari na prvo drugarstvo, na čemu i treba da se bazira svaki brak, to moram da kažem, a onda i na jednoj fantastičnoj saradnji i razumevanju u poslu. To je jako bitno, mada kažu da je bolje kad se u braku dve osobe bave različitim, kod nas, različitim poslovima, kod nas to nije bio slučaj. I evo, dogurili smo do danas milion svađa, sukoba, razvoda, zavoda. Ono, to je bilo sve. Svi znaju da se mi strašno svađamo, ali te svađe prođu, ostaju rezultati, kao što je ova predstava koja je večeras premijera, to je vrlo bitno. Pa, za one koji su propratili kako vam je opljačkan stan, kako bi Branko rekao, na dan kad sam postao upravnik, tada su nam opljačkali, izneli sve iz stana, govorilo se o nekom revolveru koji je bio na tvoje ime, pa su svi koji znaju vaš burni odnos rekli, eto, vidi se ko nosi pištolj u ovoj vezi. Iz potpuno nepoznatog meni razloga,
Ja ne znam, ja uopšte nikad nisam... Prvo imam jedan... Ja nisam nikakva sifražetkinja, nisam imala potrebe da budem. Jer ja nikad nisam osetila u svom životu, kako da kažem, nikakvu nepravdu prema meni kao prema ženi. Dakle, svi upravnici svih pozorišta, svi muškarci sa kojima sam ja dolazao u dodir, su me tretirali toliko ravnopravno sa sobom da ja nisam nikad imala tu potrebu da sam, kako znam, kao žena. Me je bilo potpuno logično da sam ja žensko i da se bavim tim poslom, nema. Tako da s te strane moram da priznam da su mi sifražetkinje malo smešne. Jeli, što si ti tako licko, ha? Zbog Batagladiole. Rekli danas da će da ga puste, pa sam teo da budemo fini, da izgledamo kao familija. Gazda, čestitam. Šta mi čestitaš, ne sedi tu. Pa kako je ovo trgovina? Kotur žica. Debeli Slađan ti je najveći trgovac bakra u ovom delu Evrope. Ne zna se koliko je čovjek težak. Evrici, a? Evrici! Psi laju, vetar nosi. Večeras u 20 časova. Kad govore o bračnom paru Caca i Branko, svi kažu Puž je njihovo dete. A najviše vas u stvari oboje vređa kad kažu, je sad divno ste ovo uradili za decu, sad bi mogli da se vratite u pozorište za odrasle. Da. Boga mi je to bilo u jednom periodu, bio je čak i pritisak da se vratimo, da ponovo radimo predstave ala Tom Paine, ala Hamlet u podrumu, ala Okovani Prometej u ateljevu i tako dalje. Međutim, to je završena priča i mislim da je to što smo Branko i ja i dalje zajedno, u stvari, delom treba da zahvalimo tom pozorištu Puž, koje je, evo, 40 godina u ovom gradu. I još jedan problem koji je u nama problem, ja mislim, da mi još uvijek nismo svesni koliko imamo godina. Još uvijek se ponašamo kao da imamo po 50, 55, a nemamo 50, 55, imamo više godina. I strašno se trudimo da ne primamete me toj godine. Evo sad smo napravili predstavu koja je strašno teška. Sad ja pitam zašto je teška predstava. Da li zato što ja imam godine? Međutim, ne. Teška je predstava zato što smo postavili velike zahteve. Umjesto da smanjimo zahteve u skladu sa godinama, mi u skladu sa godinama povećavamo zahteve, pa ne znam kako ćemo istrčati tu trku maratonsku. Pa pre nego što siđemo da vidimo kako izgleda kad rediteljka gleda muža u toku premijere, muškarci grozno pričaju te ljubavne priče. Ajde da čujemo kako lepo rediteljka ispriča kako je počela ljubavna priča s Brankom Kockicom. Naša priča je više vic nego priča. Jer ja sam tog trenutka imala, ja sam iz jedne tradicionalne, takozvane, ja sam Srpkinja, iz tradicionalne srpske porodice, poreklom iz Crne Gore, ne znam da li razumete šta to znači. Da. Dakle, ali tu ime i malo primese da se devojka dobro uda. Sad sam u jednom trenutku, kad sam upoznala Branka, imala momka koji je bio jako dobro situiran, on je bio arhitekta, on je bio bogat po ocu i po majici, oni su imali neko imanje, imali su kuće i mala. I moja porodica bila jako zadovoljna sa solucijom u kojoj se ja nalazim, jer sam ja umetnika, zna se kako prolaze umetnici ako nemaju neku čvrstu pozadinu ili osnovu, a u porodici gde se ja rođena, pozadina je bila samo intelektualna svojina, nikako materijalna svojina, dakle, da ne kažem da je bilo siromaštvo maltene pravo. I oni su bili jako srećni mojim izborom tog bogatog momka kad se pojavio Branko. Emi bio mlađi od mene, bio je siromašniji od nas, to je bila tragedija, potpuna tragedija. I bili su na ivici samoubistva svi. Ja sam otišla, dođevala. Polako se to dokazivalo da je suprotno, polako se pokazalo da je moj izbor tačan. Brankovi roditelji nikad nisu pravili privedbu, ne znam da li su imali, ali nikad nisu smeli da je kažu. I tako je to bilo na čuđenje mnogih. Apsolutno par koji se nije dao spariti je postao, kako da kažem, najvažnijim stvarima smo se složili. Ostao je opstao. Šta da budemo, gde da krenemo, da ne odemo. Mi smo bili najdivnije biće na svetu što se tiče pozorišta, bila je pokojna Ellen Stewart. Ona je nama dala krila da osnovimo ovo pozorište. Ona je govorila, ali ona je govorila sa pozicije Amerike, sa pozicije tih jakih firmi, Rockefellera i raznoraznih McDonald'sa koji su dali ogromne pare, davali njoj za pozorište, zato što su time pravili sebi ogromnu reklamu. Oni su, Bože moji, ljudi koji vole kulturu, a s druge strane su izbjegavali porez na taj način, odnosno smanjivali porez. I ona je nas, ali sve jedno, ona je nas na nekakav način gurnula i ubedila da mi to možemo i mi smo to mogli. E, u trenutku kad je bila, sad ću ti dam vode, kad je bila situacija da možda treba da ostanemo u Americi,
tog trenutka apsolutno isto tako bilo. Samo pogledi gotovo kakva Amerika, nema govora. To je bilo 73. četvrte kada je čak i postojala neka ozbiljna mogućnost da se tamo zapatimo, tako da kažem, i da tamo nastavimo da radimo i osnovimo neke pozorište. Međutim, nema. Bez Srbije nema života. Makar za mene i za Branka. Od želja je ostalo samo to da najzad putno pozorištance Puž, koje već dugo nije putno, skućeno je, ali malo se proširi. To ide nekako puževim korakom. Mi nećemo sigurno biti živi kada ovo pozorište dobije ono što zaslužuje, a dobit će ga sigurno. Moramo da krenemo ovo što se čuje aplauz i ponovo će imati gledalci TV Lica priliku da vide punu salu Puža. Ovo sve sam pričala zbog toga što sam drugarica tvoja, da te izvadim od ovog kretena koga nisam rekla da ćeš doći. Idemo da vidimo još jednu uspešnu premijeru Puža, a družit ćemo se u Banja Luci ovih dana, to je posebno zadovoljstvo. To se najviše rade, posle Beograda volim Banja Luku. Sve B. Pratimo. I Branko. Aha, šta li sad očekujete? Tra-la-la-la-la. Poštovana publiko, tra-la-la-la-la. Dragi naši, dragi naši, tra-la-la-la. Ja sam Branko Kockica, tra-la-la-la. Pužev glumac, iako niste znali, deči drugar. Da li ste to znali? Da. I nisi znao, vidim, neki su znali su, a neki su nisu, ali sada, znate svi, ja sam vaš drugar. A da li ste vi moji drugari? Da! Znači, mi smo drugari. A pa je sad ovo, mi smo pozorišni drugari. A ja imam drugare na televiziji, s njima se družim. U onoj seriji, kocka do kocke, kockica. A sve nas drži na okupu onaj čuveni, veseli, dečiji usklik. Ta-ta-ta-tira! Sigurno ste nas videli na YouTube-u i na televiziji. Sad ćemo da se podsjetimo. Svi ćemo malo zajedno da budemo ta-ta-tirci. To je lako. Samo zineš jako i kažeš a? Kao kada ti čeka doktor pregleda grlo da vidi imaš li krajnike. Evo, ja sam Kobajagi doktor, a vas Kobajagi boli grlo. Zini kazi A. Zini kazi A. Tanja kazi A, dovukla se ovde televiziju da nam smeta, bar reci A. Dobro je, nemate krajnike, pa nemam šta da vadim. Ali zato možemo ovo A odmah da pretvorimo u pesmu. Ja ću da pevam ovaj teži deo. Ovo ta-ta-ta-tir. A vi samo dodajte ovo doktorsko ovo A. Ali zini više nego ja. Ta-ta-ta-tira! Pazi glavu! Gde je Branko? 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 A sad, ptičice, pevaj gde je Branko? Ja sam ga sakrio. Kako sakrio? Balepo, kidnapovo sam ga, ote! Vrati ga! Dečice, mnogo vam je bolje da ja pevam sa vama. Imam strašne veze u Disneylandu i mogu da vam sredim da idete garantovano. Vrati Branka! Poznajem selektora lično. Samo namignem, idete u Disneyland 100%. Vrati Branka! Ej, mogu da vam sredim turneju po celoj Americi posle Disneylanda za 1000 dolara. Vrati Branka! Ajde za 2000 dolara! Vrati Branka! Ajde 100.000 dolara! Vrati Branka! 5.000.000 dolara ili centa više! Nećemo dolare, vrati Branka! Evo vam baš Branko! Joj! Lepim usta!
defilacije. Ti, ja te tražim po belom svetu. Poštovanje, brate, kada si slučajno došao? Ne, ne, to je ja tu, meni tu. Da, ja nisi znao da ja dolazim danas? Ne, nisam, ja sam znao ovaj... Ali znaš zašto si došao? Zato što smo nas dvojica povezani preko interneta. Neko si osjetio da ja dolazim i da ću doći samo sad i da mi treba brašno. Evo, odlično. Ajde, okej. Okay. Šta se doći da mi slikate ovako bez prekida? Dobro, sad tražim jaknu. Otvori kombi da se vidi kako putuje puš. Ako bila fali jakne, ima i po neki kostim. Bila brza vožnja pa sve popadalo. Ove krivine, mislim, strašne. Pazi, Jeti, napašće te. Pazi! Nažalost, vode nema, bila suša. Inače, ovo ovde tu su bukovi ko Niagara Falls. Sad moramo da budemo glasni, da nadglasčamo reku, jel? Znaš šta? Ti imaš pametnu publiku, mogu da nam čitaju sa usana. A, dobro, dobro. Hvala u ime publike. Čini mi se da je ovako nekad izgledalo, na primjer, izviđanje terena kad si radio kockicu. To su radili stručnjaci za terene. Dobro. Ja sam se bavio decom, ali ovde sam te doveo zbog Picassa. I ovo je prilično lep prizor. Možda može da se dobiju neke dobre ideje. Ali Picasso je rekao, čovek koji nije oduševljen prizorom zalaska sunca, s njim nešto nije u redu. To ima neke veze sa lepotom, ovo je lepota, sa nama je u redu. Ja sam evo oduševljen ovim prizorom. Divno izgleda. Da kažemo, završili smo deo razgovora u Pužu uz gromoglasne aplauze na posljednjoj premijeri. A evo, danas već u Banja Luci, to je sad već nadomak Banja Luke, danas igrate dve predstave u Banja Luci, Cvrčka i Mravka. Nazvao samo dve, ja sam navikao da igram po 10 predstava dnevno, ali pošto je ovaj festival, onda smo mi došli samo da čak ni ne učestvujemo, nego dođemo kao šlag na tortu. Kad se festival zatvori, onda mi malo još počastimo decu. A to je nekako tradicionalno u Republici Srpskoj, baš vas vole. Puž je... Prva predstava Puža bila je 77. u Zenici. I mi smo mnogo gostovali po nekadašnjoj Bosni i Hercegovini, tako da je Banja Luka moje rodno mesto. Danas ćemo imati priliku da vidimo kako izgleda kad te klinci prate. Pre neki dan su mi ljudi iz Puža pričali kako na prošlom gostovanju u Republici Srpskoj deca su bukvalno išla
za tobom, ono, u koloni po jedan kopačići. Pa ne znam šta bih htela da ja kažem. Sad da kažem, da deca me vole. Pa tako je, to. Pa vole me i mame i tate, deke, bake, strine, tetke, ujne, komšinice. Pa dobro, a ta ljubav ipak demantuje ovaj, onu priču kao Branko je nekad strog prema deci. A to je ono strog ali pravičan. Ja to prvi put čujem od tebe. A jel da? Mislim, ja sam baš ono ovo običan prema deci, ono... Jedino što nema cile mile, ima samo mile. E, to sam htjela da pitam, mile da. Kaže, sedi ovdje, ima da sedne. Uvijek te pitaju to kako se dece vaspitavaju, onda ti kad se naljutiš, onda kaže ja sam samo bio glumac u kockici, ja sam čitao tekst, učio tekst i tako dalje. A suštinski si kockicom zarazio mnoge. Naprimjer, nije bilo cile mile ni kad je Kaja Žutić želela kao klinka da učestvuje u kockici, ali nije doručkovala. Ali tu nisam bio kriv ja. Pazi, u kockici nije bilo protekcije. Kod mene su, ja sam uvijek uzimao nevaljalu decu. Kaja je bila nestašna kad je bila mala, ali ja nisam ni znao da je to njen vrtić. Tako da je vaspitačice nisu ni pustili, nije pojela i gotovo. Ali zato posle vaspitačicama za kaznu, Kaja je igrala u pozorištu Puž. I to u nevaljaloj princezi. Igrala je nevaljaloj princezi. Zato što je se karakter video iz ranih dana. I nije doručkovala zbog dijete, često nije doručkovala. Mnogi su glumci se posle hvalili kako su zapravo postali glumci zahvaljujući tome što su gledali Kockicu, a i mnoge zvezde su igrale u Pužu, recimo mega zvezda Slobodan Mićalović. A da ne pričamo o veličinama kao što je bio Pera Kralj, tu igrao Konstantin Kostjukov sa Duškom Dragićević. Boba je bila premlada glumica, mislim da je još bila u školi kad je glumila. I šta je postalo od nje? Samo zato što je igrala u Pužu. Ali fora je u tome što stvarno glumci se oslobode sa decom, jer igraju mnogo predstava. Ognjenka Milićević, velika profesorka akademije, profesorka glume, ona im je, dok su radili vežbe na akademiji, govori studentima, ljudi, glumite sada. Nikada nećete ovako mnogo glumiti. I stvarno, studenti kad završe školu odjedan put, uopšte nigde ne igraju. Ali kad igraju u Pužu, Pužu igra minimum 50 predstava od svake premijere, a prosek je čak i 5. Ja znam nekoliko predstava koje su skinute posle repertoara, ljudi posle premijere vežbaju po 3 meseca, a igraju 5-6 predstava. 50 je velika cifra. Nekada je sekretarijat kulture nagrađivao predstave koje se izvedu 50 puta. U Pužu se izvode po 100 puta. I onda tu glumci vežbaju strahovito, publika stalno reaguje, moraš malo da povisiš ton, malo galamiš, malo čud, malo smišljamo kako da ih umirimo i tako dalje, i tu se jako glumci oslobode. Glumci vole Puž iz mnogo razloga, ali ajde sad da završimo ovaj traktat mali o Pužu. Još jedna neviđena fair situacijom, a to je Puž isplaćuje svakog ponedeljka. E pa to je evo 40 godina. Mm-hmm. I to je dobra fora. Ja sam to u stvari uveo zbog sebe. Dobar. Pošto je pozorište 10 godina bilo privatna trupa, ja sam plaćao sebi svakog ponedeljka. I to je zgodno. Ako si u nekoj finansijskoj krizi, tih 5-6 dana se fino preživi do ponedeljka. Ja mislim da tako i na Divljem zapadu. Kad upadnu u krizu, sačekaju taj petak da dobiju platu i onda imaju šta da piju subotu i nedelju. A je li istina da je tvoja žena prema tebi tako nekad surova da ti igraš za pola honorara, kad baš nema para? A pa, glumci dobijaju... honorar zavisno od visine cene ulaznice. I to je 10 ulaznice. Naprimjer, sada je karta 600 dinara, oni dobiju 6000 neto po predstavi, ali ako iz nekog razloga nema publike, kao maraton, neke parade ili tako nešto, vrućine, neke gužve, ili velika vrućina, ili prvi sneg, ili prvi prolećni dan, pa nema publike, onda ja ne dobijem honorar. Ako nema publike, jer mi Puž nema svoj ansambl, nego sve autore, izvođače, u stvari najviše glumce i glumice plaćamo od kase. Pa ako ja smem da zaključim na osnovu svega navedenog, vi ste uprkos vremenu nekulture opstali samo zahvaljujući tome što ste i dalje puni sad, i što negujete neke stvari. Sad ste kao da smo opstali zbog toga što ja nemam honorar. A ne, nego zato što vam je puna sala. Ali to je činjenica. Puž je uspeo zato što... Ja ne znam kako se potrefilo da Caca ima isti stav. Mi, nas dvoje, nikada, ni ona dok je radila Odvojeno sa svoje režije, ili ja dok sam radio Kockicu, na primjer. Ja sam vozio Kockicu sa svoja dva automobila. Jednom nam je ova redakcija, Politika, kako se oni zovu, informativna. Uzeli nam kombija, mi se skupili da idemo na Zlatibor.
Ja, tras telefon, moja dva automobila, išli smo mojim automobilima. U Londonu sam kupovao sve krpe za kockicu. I pozorište Puš smo pravili ne zbog toga da bi zaradili novac, nego zato što je tu ima nekih drugih stvari koje se događaju u čoveku i neki to prepoznaju i automatski rade to otprilike kao zato zašto su stvoreni. Mi smo bili stvoreni da stvorimo pozorište Cace i ja. I tu najveća nevolja je što to naročito se danas događa mladima, pošto smo mi kao vrsta, kažem, ljudi su bića koja uče imitiranje. Kao majmunčići. Majmunčići i životinje imitiraju. Imitiraju svoju mamu. Ptice ne znaju da polete, one bile priče o patkama, ne znaju da polete ako im mama ne pokaže, pa onda ne znam ko leteo i glumi ulazi u vodu sa patkama. I sada glumci, deca imitiraju Noleta, svi hoće da igraju tenis. Nisu svi za sve. I tu nastaje u stvari nevolja, ako si načela temu o vaspitanju koju ja jako slabo poznajem, ali ono što je sigurno to je da treba imitirati to u sebi. Ali najviše čovek, ono što zna da radi, to neće. Nego hoće nešto drugo. Kaže, to što ti ide lako, to... ja nikad nisam hteo da glumim. Meni je to bilo dosadno. I u stvari, ja sam sebe našao kao teatar makera. Ja u pozorištu radim sve. Pravljač pozorišta, prevedeno sa engleskog, ili ne znam, a prevedi ti sad dok ja ovo pričam, ti se seti kako bi rekla teatar maker. Jer ja u Pužu radim sve. To se desilo tako da sam zaljubljen povodom raznih avanturističkih priča koje sam čitao kao dete, romane i takve stvari. Zaljubio se u more, a i otac nas je vodio, mene i brata, na letovanje od malih nogu. Uvek smo po dva meseca provodili na moru, jer Čale je bio glumac, Keva prosvetni radnik, dva meseca odmora. Nekada su prosvetni radnici stvarno dva meseca bili odsutni u školi. Sad moraju da dođu, da ispunjavaju neke papire, i to je loše, a nekad je bilo dobro. Tako da sam se ja zarazio morem i tom slanom vodom i onda sam pravio brodove. I brodovi su jako nezgodni za pravljanje. Znaš, klupa je nekako ravna sa svih strana. To skucaš ovako. Brod je kriv i ovako je kriv po dužini i ovako s donje strane i onda je kriv. To napraviti nije šala. Ja sam napravio 4 broda, a to se pravilo bez novaca. Znači, sve sam zanate izučio. Pozorište ne možeš da napraviš. Mislim, možeš da napraviš ako ima neke grdne pare, pa platiš majstore koji će to da rade. A mi smo napravili pozorište, jer u to vreme kad je pozorište Puž napravljeno, vlast nije imala u vidu pravljenje novih pozorišta. Pozorište zna da bude subverzivna delatnost, pa čak i dečije pozorište. Evo, ja imam repliku u Robinu Hudu, gde kad dođe kralj, koga ja igram, još nisi igrao cara. To ne mogu zato što bi bilo ono care, pa care Tursko magare, ili u cara Troja na kozije uši, ili carevo novo odelo, pa bi morao da budem go. Cata ne bi igram dozvolio. Samo kraljeve. Ne? Igrao sam Richarda Lavljeg srca, kralja, koji kod mene je on u Robin Hoodu kralj, koji na kraju kad se vrati i sredi sve ove nevaljalce koje naplaćaju ogromne poreze, onda kaže narodu, državna kasa je opet puna, ova banda, oni su kažnjeni, ima da rade u rudniku i do kraja života da plaćaju porez narodu. Pazi, takva naopačka stvar je totalna subverzija, ali to u dečijem pozorištu može da prođe. Ali može da ostane i detetu u glavi, da je u stvari, sad ovo šala komika, ali porez je praktično legalno reketiranje ljudi. Znaš, i to kao kad ti dođu u kafanu, kaže, slušaj, plaćao si do sada 1000 evra mesečno, ali sad viš kakva je kriza, od sad ćeš da plaćaš 1200. Šta radi onaj mučenik? Mora, inače će mu sruše kafanu. E sad država ima druge metode kako da te priseli da platiš porez. Naravno, ti metode su dobri. Jer evo, na primjer, tako je uhvaćen Al Capone, jer nije plaćao porez. Ali ovaj porez je definitivno reketiranje od strane države. Boga mi, tebe baš inspiriše ovaj ambijent, moram da ti kažem. Pošto si pomenuo... E, pazi, ali znaš zašto je to dobro? Pa pravi se budžet iz koga se plaća pozorištance Puž. Pozorište, bukvalno zahvaljujući dobrim političarima koji su uvek bili fine prema pozorištancu, sve veće i veće i jače i jače. Pošto smo začeprkali razne priče, dok sad pređemo s ovog mesta gde mnogo šušti na neko mesto gde malo manje šušti, ali lepo izgleda. Pustit ćemo snimak pre 15 godina. Prvi gost u emisiji TV Lica bio si ti.
Kad sam te zvala, rekla sam, Branko, počinjem nešto novo. Jel možeš da budeš prvi gost? Volela bi da bude neko ko nije baksuz i ko mi želi dobro. Ne bi li se Rijel opstao? Biće da se ispunila jer traje 15 godina. Podsjetit ćemo gledalce kako je izgledalo kad si pravio brod za poneti. A neko ovo bude uvod za priču o dobroti i dobrim ljudima. Razumim. Potonut ćemo. Pa preko. Ali bubite ovo. Ja. A kako znate? Aha. A dva, a tri. To što ti razmisliš? A tako ti mene hvališ. Ceo projekat je sa tri ortaka. Dobro. Treba da napravimo četiri ovakva trupa. I moći ćemo tada da imamo četiri različita plovila. Jedno trupac, dva ovakva, mali katamaran. Možemo da stavimo dva jedna ispred drugog, da imamo šiklju. Možemo da stavimo dva ova kao katamaran i ona sledeća dva jedna ispred drugog da bude u sredini, da bude tri maran. Znači, oko pet različitih, znači, može se nazvati ovaj projekat Dunavski kvintet. Ili Brankov kvintet. Što Brankov kad su svi ravno pravno? Zato što sam ja izmislio. I potpuno sam neravnopravno ovde zastupljen. Ja sam pristao da delimo svu dobit na tri dela. Perke je izvođač radova. Zoki Glavonja daje svoju radionicu i svoje majstore koji ovo savijaju i vare. I još njegov brat Miško ovo isto džabe savija. Ali novac nije u igri zato što je ovo užasno jeftin čamac. Ovaj čamac košta, tu ima jedna i po tabla lima, košta 1000 dinara lim. Ovo sam zaboravio, koštavala po 300 dinara, 1500 dinara ovo sve košta. To se zove takozvani brod za ponet, brod za svakoga. Skoro pa džepni, može se kaže džepni. Onako ako je, metafora. Ja sam slušala neke ženske opaske o tom brodu, ne smijem da kažem izvor, ali one su mi ovako opisale. Branko je napravio brod koji se sastoji od kanalizacijnih cevi koje su zapravljene plastičnim jeftinim cevirima. Da unutra ne uđe voda, mada ipak uđe, makar li smo mučili. I neke kutije u sredini. Je li to maniciozno ili onako ženski realistično? To je ženski realistično, ali to je velika pohvala, jer govori da su to sve priručni materijali koji ne koštaju mnogo. Brodovi su vrlo skupa stvar. A ja želim da napravim projekat koji će izvesti na vodu što više ljudi. Potrebno je voleti vodu, a ne imati pare. Sada je specijalan metod za tezanje. Dobro. Sad počinje. To je polinežanski štos. Užasno jeftin. To se inače obično zateže sa sajlama i sa nategicama za sajle. A ovo će da ga smrtno zategne sa par metara knapa. Meni se posebno sviđa taj patent s plastičnim tanjerom. Da, ali se, kad me poviš, možda i jedeš. Da. Na sve mislim. Čudo praktično. Hoće da izdrži današnju probu, ja se nadam. Sad sam ga pretegao, evo provučem ovo ovde. Ajde, preživeće. Znam da vi iz televizije obično nemate vremena. Moram brzo ovo da obavim. Da, to je bogat. Kad su Mozart. Ovo je gotovo. Je li tu neko verovanje nešto? Sad se prekrstiš i to da bi to zaplovilo. Trebalo bi da razbijemo flašu. Ali razbili smo je kad smo ovo isprobavali. I to smo razbili u dubljoj vodi. Sad ovde sad ćemo da pokušamo da plovimo ovde iz plićaka i onda tu ne bi valjalo da ostane staklo. Ja sam ono kao ekološki tip. Veslo iz moje bašte. Nije pravo veslo, ali to, ako neko bude kukao da mu se ne sviđa ovaj čamac, mogu da upotrebim
Ili ako neko hoće da mi izbaci. Vidiš, ovo nije zašrafljeno, ovo može i kao šraftiger da posluži ovo vesno. Sada čuda je! To ćemo posle. Inače se to zove Branko Ašov sa... Sada se buče, znaš ti, ta tehnika, to je čuda. Idi mi, dođi mi. Može? Opa! Ajde, Bože, pomozi. Evo, možeš u njega doći. Samo da ne bude klizavo, pa da padnem pre vremena u vodu. Čekaj. Ja ću onaj štos s gumenjakom. Ajde sad. Mama! Radi. Pa super! Samo nemoj mnogo da si... Čekaj, baš da mu vidim bočnu stabilnost. O, pa mogu da se nagnem. Možeš, ali nemoj. Svi mi je super. Pusti me. Ajde, Branko. Čekaj, da dođem do ivice Marice dubine. Znaš... Evo ga. Ovej... Nemoj prste da stavljaš ovde, ja sam malo čar stavio i ono kad sam se drao, kad me pričkinjilo. Jaj. Evo ga. Sve u redu. Dobroc. Veslo meni u ruke. I mi smo se... Super! Dakle, može za dvoje. Mi smo se otisnuli. Pa odlično je. Postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Kako mesto. Znaš, Tanja, ja volim da upoznam kokošku od čijih jaja mi caca pravi doručak. Dobro. A volim i da vidim kako se pravi brašno od koga mi caca pravi pogačice i hleb i svašta. Slušaj, meni ovo liči kao da smo na snimanju kockice. Ispunio mi se san iz detinjstva, nisam išla u vrtić i sad s Brankom sam na snimanju kako se pravi brašno. Eto. I ovde curi, evo curi. Sada je trenutno Helda. Inače, ja uglavnom pšenično brašno ovde uzim. Samo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće, tamo radi. Sva sam bela, znači, ko uđe u mlin, ima brašno zagarantovano. Kakav uspon. A? Dobro je što, šteta u stvari što nisu snimali ovaj uspon da se vidi koliko smo dugo pešačili do ovog mesta. Ali da kažemo da danas imaš još dve predstave posle ovog pešačenja i sličnih stvari. Pa šta, već sam rekao, šta je to za mene? Ja igram po 100 komada. Tako je, stigo smo do priče zapravo u kojoj smo ofirali Nevaljalu princezu i Kaju Žutić, a nikad u životu nisam pronašla ni jedan intervju gde si ti rekao da si ti bio Nevaljalo dete. Ne. Možda bih želela da pričam još malo o tome, ali... Znači si, kad nisam bio Nevalja, onda šta bi tu imao da dodam? Pa nisu imali sa mnom problema. A ni ja sa njima, mislim, na roditelji. Bio si divan đak. To je sad sve pedagoški savršeno, da klinci koji gledaju. Ali znaš kako, možda sam bio dobar đak zato što su ovi oko mene bili loši, znaš. Aha. A je li istina da si se sa 17 godina zaposlio kao glumac?
Pa, da, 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 da. Ja sam u Zrenjaninu, moj otac je bio glumac u Zrenjaninu. I onda sam ja, došao sam u Zrenjanin, smo došli sa, ja sam imao 7 godina i onda sam povremeno igrao ono male uloge dece, ali pošto su mladi glumci jako retki, a mene su već znali i znao sam i da glumim i onda su me angažovali. 2 godine sam bio angažman i odatle sam otišao na akademiju. Imao si ovako prilično dosadno. Dobro, jel izbaci to, molim te. Čekaj, ako to budem video u emisiji, imat ćeš posla stvarno sa mnom. Pa odmah da ti kažem da ćeš da vidiš, pošto je meni to zanimljivo. Onda ćeš imati posla čim završimo sad ovaj kadar. Kad si bio... To, i onda kad ja tako pričam, onda kažem da sam ja namćor i da sam strog. A nisi časna reč. A ne umem da, izgleda da ne umem da odglumim da se ja šalim, znaš. A, to nisam naučio da glumim. We'll be right back.